Ovdje imam 5 pilećih bataka i spustit ću ih u šerpu. Sipat ću vodu da prekriju batake. Dodat ću pola glavice crnog luka, nekoliko zrna bibera i kašičicu soli. Stavljam batake na šporet i kuvam dok se ne skuvaju. Kilogram očišćenog krompira također stavljam da se skuva. Piletina se skuvala i izvadit ću je na tanjir da se prohladi. Meso se ohladilo i sad ćemo ga očistiti i odvojiti od koske. Odvojila sam meso, a kost sam potpuno očistila. I tako ćemo odraditi sve batake. Zatim ću sitno iseckati meso. Meso sam iseckala i izgnječit ću sada krompir koji je još uvijek topao. Izgnječila sam krompir i sada ću iseckati jednu manju vezu svežeg peršuna. U krompir dodajem seckani peršun, iseckano meso, dodajem jedno jaje, kašičicu soli, bibera po ukusu i sve ću ovo promešati i dobro sjediniti. Sjedinila sam smesu, uzimam jedan deo i stavljam na dlan i raširim. Evo ovako. Uzimam kosku, stavljam je i formiram od ove smese pileći batak. Evo ovako. I sada ćemo odložiti na tanjir i dalje pravimo pileće batake. U jednu šerpicu sipat ću ulje, uključujem šporet i sačekat ću da se ulje dobro zagreje. Dok čekam da se ulje zagreje, umutit ću 3 jajeta. Umutila sam jaja, pripremila sam prezle i sada uzimam jedan naš pileći batak i panirat ćemo. Idemo prvo u jaje. Zatim idemo u prezle. Prezle malo pritisnite. Pa onda opet idemo u jaja. Pa u prezle. I evo ovako treba da izgleda. Batak stavljam na rešetku i spuštam u vrelo ulje. I kad dobije ovako lepu boju, vadimo ga iz ulja na tanjir. I nastavljamo dalje dok ne ispržimo sve. I evo naši pileći bataci su gotovi.
Poslužite uz vašu omiljenu salatu ili sos i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!